Hello, dobrodošli svi još jedan moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas vam snimam favorite meseca. Dakle, izdvojila sam ovde, zapravo nisam toliko stvari uzela, žalala sam da se to ne ponavlja i kao da ne bude samo šminka, iz razloga što pokazala sam šta sam kupila u Milanu, slikavam za story kada dobijem nešto novo ili za Instagram i snimala sam kolekciju Colourpop, Kylie kolekciju, to su uglavnom te neke stvari koje ja uzimam. Sad će mi jedna drugarica zapravo iz Amerike doneti još nešto, pa eto, ukoliko vas to zanima, mogu da vam snimim video samo o tome. A prosto favorite mesece gledam više da ubacim tako neke proizvode onako za svaki dan i tako dalje, nešto što mi se zaista dopada. A što vam, kao što sam malo pre rekla, nisam pokazala već 5 puta do sada. Možemo da počnemo sa ovom sarčicom koju, da, pokazala sam vam je, ali okej, okay, uglavnom samo da pomirišem kao... Da, miriše na mentol, uglavnom ovdje piše boom na tome, da, bukvalno. Kupila sam to u Lašu u Milanu. Ja ranije inače Laš nešto kao nisam voljela i tako dalje, ali zaista sam ga zavoljela, stvarno ima tako dosta prirodnih tih stvari i sve to mi se jako jako dopada. Pokazala sam one skrapove za tijela i oni su zaista super, ali nisam ih toliko koristila. Ovo je nešto što koristim generalno pa skoro svaki dan, iako ja zaista ne znam koliko ovdje unutra ima komada kada, dakle ovo bukvalno izgleda kao da je netaknuto. Dakle, samo od ovdje ovako fale. Ja to svaki čas koristim, ali na primjer, pošto ja perem zube posle svakog obroka, ovo koristim samo jednom dnevno, a inače perem se normalnom pastom. Ovo je super, kao što znate, sivo je, bez ukuse, malo kao se osjeća možda mentol, doduše i ne osjećate apsolutno ništa, jako se čak malo kada pomiriše osjeća. To je super stvar kao za izbjeljivanje zuba, meni se jako dopada baš zbog toga što nema nikakav ukus, a eto ni miris. I zbog toga je jako praktičan i generalno ovo kao pakovanje malo, super je. Zašto se meni ovo jako dopada? Jeste zato što ja sam neko ko, dakle, pastom sve isprlja. Meni je svaka majica, dakle, prljava od paste za zube. Ja sam sada pre videa morala 3 majice kao da presvučem jer na svakoj kao ima pasta za zube. I na svakoj pidžami pogotovo, i ovo kao ne prosipam nigde ništa, samo stavim usta i onda kao triram četkicom, tako da... Mi se zaista dosta dopada. Super je, praktično je za pakovanje, obično kao pasta je velika, plus onoj kutiji i tako dalje, i super je. Sljedeća stvar jeste NARS korektor. On je kupljen također u Milanu. Rekla sam, on je, dakle, jedna od skupljih stvari. Ovo nije bilo, ovo je bilo, ne znam, nije bilo skupo uglavnom. Ovo je korektor koji košta 30 evra, ovaj NARS, i ja sam zaista želela da vidim zašto sam ja platila nešto 30 evra. Međutim, ja sam zaista jako zadovoljna s ovim. Da, znate da postoji neka 30 koja je 250 dinara, ovo je ne znam koliko tačno sad u dinarima. Postoji razlika. Onaj 30 je prosto nešto za svaki dan. Ovaj može se nositi svaki dan, jedan težak, ali iz razloga što je košta koliko košta, ja ga ne koristim svaki dan i zaista prekriva odlično. Dakle, ja sam rekla da sam u Milanu stavila crni karmin tečaj na ruku, preko toga ovo, a ono kao da sam obrisala bukvalno crni karmin, ne da sam stavila korektor preko. Zaista jako dobro prekriva, a uopšte nije težak. Jako mi se dopada. Ja ne volim kada je korektor onako previše tečan, kao voda. Tačno ovako, tačno ima i tu gustinu koju ja volim i ne znam. I ova boja je potpuno boja moja koža, dakle nije ni svetlija ni tamnija i zaista mislim da sam baš onako dobro pogodila. Pogotovo što inače prvi stavim prvo korektor pa puder preko, ali ovo može da se stavi i obrnuto, tako da jako je dobar. Inače, zašto stavim prvo korektor pa puder preko? Jer ukoliko stavite puder pa korektor preko, uvek će se vidjeti ta kao tačkica od korektora na nekim mestima. Sljedeći proizvod, dakle sljedeće dva proizvoda zapravo, jesu ove dve stvari. Uglavnom, ovo sam pokazala u videu Night Routine Child VSTN, da. Dakle, ja sam zamolila, kada sam snimala taj video, zamolila sam mamu samo da ode do DM-a da mi kupi neke tako kao dečije proizvode koji su tako slatki i sve to, da bi mogla to da vam snimim, da bi imala naravno neke razlike toko u proizvodima koji koriste deca, koji koriste stariji. Ja sam kao mala koristila one princeze šampone, ne znam da li ste i vi. I kao kad mi mama ovo već kupila, ja sam ovo pomirisala inače da miriše na Kajsiju, da, to je kupljeno u DM-u, ali vidim koliko vidim ovo je nešto iz Nemačke. I ja sam ovo pomirisala, ovo toliko lepo miriše. Ja sam išla da perem kosu i sad kao, ne, nemam šampon ovdje, moram da ga odnosim iz sobe, ajde da uzmem ovo, mi kao tu stoju u kupatilu, već sam snimila video. Ja ga probam. Meni je kosa toliko bila mekana iz razloga što ovaj šampon unutra ima i šampon i balzam, a nije onaj balzam, znate ono kada kao šampon ima i balzam pa vam cijela kosa posle bude masna.
ovaj šampon je toliko genijalan i ja sam se toliko zaljubila u njega i toliko je savršen i definitivno ću nastaviti da ga kupujem iz razloga što, znate ono kad odete kod frizera i kosa vam onako savršeno miriše, e pa da, to sam postigla s ovim šamponom, plus se raščešljava genijalno, ali ajde kao da mu dodamo neki miris. Imam i ovaj kao sprej za kosu koji kad operete kosu isprskate za lakše raščešljavanje. Dakle, ne znam šta je lepše, šta više volim, toliko je divno. Nije onako što je onako suvo, ni šampon, ne to onako da mi bude suvo ili da mi bude kao masno jer ima balzam, savršen je, ali bukvalno. Ne znam, cijene ima da se kupi, dakle, u DM-u i odličanim. Dakle, s obzirom da je to dečiji šampon, mogu da ga koristi i mlađi, a i stariji, tako da da. Sljedeća stvar jeste ovo iz The Body Shopa, dakle krema za telo sa papajom za suvu kožu. Ovo je najbolja stvar koju sam ikad probala. Znate da ja sam neko ko ne voli toliko te mirise i sve to, ali ovo je savršeno. Ja ne volim onako jasmin, ruža i ovo je jedini miris koji meni odgovara. Genijalan, ja sam se zaljubila u ovo i bukvalno stalno to mažem, pogotovo sad kada je bila zima iz razloga što je bilo baš dosta hladno. A uopšte ne mora puno toga da se namaže i tako lepo hidrira, dakle, bukvalno je savršeno. Dakle, da, radi se o ovome, ne znam da sam, možda sam pokazala čak to i ranije, nije ni bitno. Samo jedino što je bila limited kolekcija, sam kupila u Pandorfu u Beču, nadam se da će ga imati opet. Sljedeći jeste ova četka Aurina, kao zašto ova četka, kao najgora četka koju imam, žalim se, ja volim jako Auru. Uglavnom, znate da imam milion različitih četki sa ovakvom dlakom, onakvom dlakom, mekana, nemekana, masna i tako dalje. I prosto ovo je bilo nešto što nikada nisam koristila ovu četku iz razloga što, dakle, prosto nekako ove dlake, ne znam kako da, evo, da vidite bolje možda da, evo ga. Vidjeli kako je nekako, ne znam, kometla mi je delovala i kao, ajde, dobro, neću da je koristim. Bila sam na nekom stimeju nešto i devojka koja mi je stavljala mat puder, onaj kao beli puder, stavljala mi je sa ovako nekom četkom. I ja sam došla kući kao, ajde to da provam, jer inače kad god stavljam beli, odnosno onaj mat puder preko tečnog pudera, sve mi se pojave ovako neke rupice ovdje u tom puderu, to tako ružno izgleda, onda sam prestala to da radim, a mnogo me nervira što mi se lice brzo izmasti, onda kao, bukvalno mogu kao puder prstom da skinem. I probala sam da stavim ovom četkom i to je bilo savršeno. Dakle, sinoć, na primjer, sam bila na nekom rođendanu do ne znam ja kad. I kad god mi se izmasi lice, ja samo stavim ovom četkom, apsolutno ništa se ne poremeti. Čak sam stavljala i preko, bože, ovog highlightera na nos i potpuno je super delovalo. Inače, ne znam da li znate, ali kad god stavite nešto, kad god hoćete, na primjer, da popravite highlighter ili tako nešto, on počne da se skida i to jako ružno izgleda i bukvalno ne može da se popravlja. Ova četka mi zaista promijenjala život i zaista sam dobila neko novo mišljenje njoj iz razloga što je, zaista sam planirala da je bacim u kantu jer je, imam već negdje sigurno 2-3 godine od kada sam ono počela kao da se šminkam i zaista nikada nisam voljela i uvijek mi je bila jako antipatična, ali sad je jako, jako volim i jako mi odgovara i stalno koristim. Sljedeći jeste ovaj Victoria's Secret Blush Body Mist. Da, dakle, kada sam bila u Milano, već reći Milano, kupila sam 4 kao ta body mista u pakovanju ili 5. Baš su nešto bili, nisu bili kao toliko, dobro da, bili su nešto jeftiniji. I kao, ajde da ih kupim, a nisu premalo pakovanje, super je. Ovo toliko lepo miriše, dakle, bukvalno je. Znači kao, čekajte još jedan, da se prsnem, zato što sam opsednuta s ovim prskama ovo ujutru, uvečeno kao pred spavanje, pred školu, bukvalno stalno i prelepo je, držim ga u torbi, savršeno miriše. Sljedeća stvar jeste isto kao Victoria's Secret, kao, zašto kao jeste Victoria's Secret, ne piše jedino naziv parfema, jer sam kupila 5 kao onih malih parfemčića, pokazala sam, jedno od njih je bilo ovo. Ukoliko znate koji je, ukoliko je veliko pakovanje isto ovako, samo mi napišite u komentaru. Sada sam dala par komada i kao jedan sam ostavila sebi i ovo svaki čas ono prskam kad sam u školi nešto, zaboravim na primjer da stavim parfem kod kuće, jer ne znam da li znate, ali ja sam neko ko stalno je naparfemisan i sve to i kada, čak i kada snimam video, kao vi mene ne osjećate, ja se kao naparfemišem pred video. Tako da da, to bi bile te stvari. Sljedeći jeste ovo Handy New Wave, što se pretpostavljam vidjeli, prodaje se u Sephori. Ja sam kupila u Milano. Ok, ovo je 200, znači ja ne znam koja je poredna stvar koju sam nekako kupila sa u Milano. To su čak počeli i prijatelji da me zezaju za to kao, ok, ja si kupila nešto ovdje, šta sam u Milano. Uglavnom, ovo ima da se kupi kod nas u Sephori, ne brinite. Ovo je najobičniji gel za čišćenje ruku, dakle, ne pokazujem ovo zbog proizvoda kao proizvoda, već zbog toga što
Ja stalno, baš često perem ruke i stalno imam te neke osjećaj kao prljave ruke ili nešto, zbog toga i stalno ih hidriram da budu mekane. Ovo je super stvar, dakle ja ovo na času izvadim i kao obrišem ruke. Evo, upravo ću to da uradim. Dakle, ovo je toliko dobro i toliko lepo miriše i zaista jako, jako dobro. Također, još jedna vrlo dobra stvar kod toga jeste što mi nekada nesvesno, baš kod ovog jela konkretno, jeste što mi nekada nesvesno čačkamo usta, lice i tako dalje i onda sam jednom tako je nešto prešla preko usta sa ovim kada sam obrisala ruke. I posle sam osjetila tako neki čudan ukus ustima, da prosto budem svesna toga šta sam uradila i da to ne radim, da ne stavim prljave ruke blizu lica, tako i tako te neke stvari. Tako da jako mi se dopada, jako je malo pakovanje, držim ga u torbi u ovako malom džepiću i da, odlično što je ovako malo pakovanje. Sljedeća stvar jeste ovaj EOS krema za ruke, izgleda ovako. Miriše na krastavac, mislim kao da piše da miriše na krastavac, ali... Ovo prelepo miriše. Dakle, kada mi, to mi mama inače kupila. I ja sam bila u fazonu šta će mi ovo u životu, kao kakav miris. Da, rekla sam da ne volim te kao neki jaki miris i to, ali toliko onako ima neki prirodan onako, ono kada miriše na čisto, baš onako lepo i to stalno mažem na ruke. I super stvari što nije kao one kreme što upijaju po 500 godina pa ispravljate sve stvari na sebi vam budu masne od kreme, već ovo jako, jako brzo upije, a ruke vam zaista jako budu mekane. To je bilo to što se tiče kozmetike, prelazimo na garderobu, u pitanju su isključivo stvari sa sajta Shein. Ranije kad sam pokazivala, neke stvari vam se nisu toliko dopale iz razloga što kao bile su malo onako drugačije ili na primjer ja čak kao kupim ih sve super, nosim ih neka slikanja ili nešto, ali generalno u realnom životu ne mogu toliko da ih nosim. Sada sam naručila nešto što je jako atraktivno, jako lepo, a s druge strane može potpuno normalno da se nosi i ovo su neke boje koje se meni baš dopadaju. Prva stvar jeste ova plišana haljina, vidjeli ste pretpostavljam ovako neke haljine također u Zari ili nešto, s tim što... Na ovom sajtu ovo košta $10, a kod nas u nekim prodavnicama mnogo više. Ovo je u broju S, da sve sam inače uzimala sada S i apsolutno mi je sve dobar broj. Dakle, ona ovako izgleda. To je dakle kao kraća haljina, da koliko vidim, ona je negdje duža, jel? A nije. Napred je kao najduže, da. Uglavnom, to je uska haljina, naravno, više za izlazak. Kupila sam je da je nosim na jedne čizme koje sam dobila sa onog Ego sajta, ukoliko ste možda vidjeli, koje su baš onako za noćni izlazak ili tako nešto. I ova haljina je jako lepa. Nisam je do sada nosila, stavila sam je u favoriti iz razloga što stigla mi je da tako negde prilike pre mjesec dana. I kao svaki dan tražim priliku da, kad god izađem na nešto, tražim priliku da nosim, jer mi je toliko lepa. I eto, ove boje i ovaj sajt konkretno su mi definitivno favorit ovog mjeseca, kao što znate, stalno nešto kupujem na internetu i tako dalje. I zaista, ovo je jedan od najboljih sajtova, rekla sam onaj Rose Gal također, ali i ovaj Shein ima odlične stvari. Sljedeća stvar jeste ova haljina. Sad ne znam koliko vi vidite, sanjete da vam se fokusira. Ona kao svetluca, ima ovu kao mrežicu preko. I ona je kao neka, ne znam, bež, kajsija boja, dakle dole kao ova providna mrežica. Ona je potpuno okej dužine, uopšte kada se obuče nije ovoliko otvorena ovdje, kao deluje da je baš otvorena. Ona je toliko prelepa, ne mogu da vam dočaram kako ta mrežica preko tako sija nešto lepo, baš je prelepa je haljina, pogotovo kada se obuče, onako baš divno stoji i izgleda dosta lepo. Naravno, obe ove haljine, doduše ova možda prvo bordo i jeste, može nekada se obuče za školu na stark ili nešto iz razloga što nije kratka. Dakle, ova druga naravno pretela ne, ali jako je lepa. Sljedeća stvar, mislim da je to posljednja za danas, jeste ova trenerka. Zaljubljena sam u nju, nosila sam je u školu par puta i savršena. Uglavnom ona se naručuje iz dva dijela, dakle odvojno se prodaje gornji, odvojno donji deo. Gornji deo izgleda ovako, pogledajte koliko je ona lepa. Dakle, ima kao, ona je, to je kao satinska trenerka, dakle, ništa lepše, iz razloga što znate da sam ja neko ko voli tako elegantnije stvari, ne volim toliko trenerke, ali eto, mogu da nosim i trenerku jer je satinska i jer je roze. Dakle, gornji deo izgleda ovako, donji deo izgleda ovako. I sad jedino što ona kao brzo se gužva, ali vi kada to obučete, to se ne vidi. Onako, mama mi je 5 puta peglala, ali da, stvarno ne vidi se kada se obuče. Jer onako sedite ili već nešto. Dakle, izgleda ovako, isto ima ove kao bijele trakice sa strane, neki su zato mislili da je Adidas, ali nije. Sa ovog sajta, isto sam uzimala broj S, jer ja generalno nosim S, ali sa sajta obično moram M.
Dakle, da, haljinu, o bože, haljinu treningu ću vam još jednom pokazati, izgleda ovako. Ne znam koliko se vama dopada, ali meni je zaista presavršena i prelepa je. Tako da, da, to je bilo sve što se tiče ovog videa, možda malo predugačak, izvinite. Ljubim vas sve puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!